naša radna mjesta uglavnom sa umerena. Ono što kako smo došli do toga da taj rizik bude umeren? Imamo periodično ispitivanja, preglede od strane instituta, odnosno ovlašćenih pravnih lica koji to mogu da rade. Tako da imamo ispitivanja, na primjer, fizičkih štetnosti, buke, vibracija, hemijskih štetnosti, kao što su prašina, isparenja. Onda imamo ispitivanja radne okoline u smislu osvjetljenja, mikroklime i tako dalje. Pored toga imamo ispitivanja na opreme za rad. Ne samo što ih mi pregledavamo, održavamo, imamo godišnje remonte. Pored toga imamo, znači, ispitivanja i preglede od strane instituta, odnosno pravnih lica koji mogu to da rade nezavisno od nas. Na osnovu toga mi smo, znači, svu opremu pregledali i naša oprema je prema stručnim izveštajima koji nam oni dostavljaju bezbedna za upotrebu. To je jako bitno. Međutim, naša oprema je zastarela. Tako da imamo neka radna mesta u Beloj Valjari koja stvaraju buku više, malo više iznad dozvoljena. To su radna mesta za koje ste me pitali sa povećanim rizikom. Za takva radna mesta, jedino zbog toga, znači, u Beloj Valjari, pošto je povećan i malo nivo buke, znači mi od dozvoljenih 85, nivo buke koji je tamo izmeren je negde oko 90. Znači nešto malo iznad maksimalno dozvoljenih. I zbog toga su ta radna mesta tamo sa povećanim rizikom. E sad, zbog toga, zato što su ta radna mesta sa povećanim rizikom, mi ja poklanjamo tim radnim mestima posebnu pažnju. Zbog toga, ovi radnici koji su zaposleni tamo i koji rade na tim radnim mestima imaju svake godine reobuku, odnosno osposobljavanje za bezbedan rad, bezbedan i zdrav rad. Imamo lekarske preglede koji, znači, ti ljudi idu svake godine na periodični lekarski pregled, tako da mi pratimo njihovo zdravstveno stanje. I ukoliko po lekarskom izveštaju imamo da je nekome, da ima neko ograničenje, da ima neki zdravstveni problem, mi onda rešavamo te probleme tako što te ljude, te zaposlene raspoređujemo na druga radna mesta. Tako da, ne samo da se brinemo da ne dolazi do povreda na radu, nego se brinemo i da ne dolazi do oboljevanja zaposlenih. Jer jako nam je bitno da ovi ljudi dočekaju penziju ovde, da im je zadovoljstvo raditi, da što manje ima bolovanja, jer kad je čovjek na bolovanju, on nije nikome na usluzi, što kažu. Svaka firma i svako preduzeće želi da mu je zaposleni zdrav, da dolazi na posao, da ostvaruje proizvodnju, da prima svoju platu i da budemo svi zadovoljni.